nije lovac na nekretnine, niti je izgubljena u prostoru. Ona je stručnjak za Feng Shui. Feng Shui nije neka čarolija, nije neko bavljenje magijom. Feng Shui je jedna drevna nauka koja ima i komponente umetnosti i praktično se može izjednačiti sa našom geografijom i našim prostornim planiranjem. Nesrećni ljudi žive u neurednim kućama, smatrao je veliki kineski filozof Lao Tse. Subotičanka Ana Marković već 15 godina pomaže ljudima da kroz uređenje prostora srede svoje živote, pa čak i sudbine. Time što ste ovde odabrali ove vatrene boje sa malo drveta, time vaš metal koji dominira kod vas, metal i kod sina, dobija sjaj. Kad možda izgubite entuzijazam za posao, kad izgubite možda malo smisao u životu gde je dalje, kako dalje, ovo je baš dobra pokretačka energija. Feng Shui analiza pokazala je da je ovaj zid za Mirjanu zid slave i uspeha i da ga treba menjati. Posebno prošla godina koja je inače bila loša, ja mislim svima. Ovde je nekada bio, ovaj zid je bio siv. Ja jako volim sivu boju, ali to nikako nije dobro uticalo na moj posao. U suštini ga je gušio i to se znatno osetilo. Tako da smo ovde dodali vatru u narandžastoj boji, mogla je da bude i crvena. Odabrali smo narandžastu. Pa ja mislim da je u roku od nekoliko dana se već osetio boljitak. To deluje kao magija, ali u stvari je jako mnogo matematike. Jedna kuća zahteva bar dva ovako crteža na kojima se određuje šta gde može i šta gde treba da bude ili koji okvirno neko značenje, sadržaj dolazi na koji deo. I osim toga dolaze još kalkulacije o samim stanarima ili korisnicima prostora koji imaju neke svoje energije koje se ovako izračunaju sa mnogo kineskih karaktera, brojeva i svega ostalog. Ne samo zid slave, već i čitavu kuću uredili su tako da podstaknu pozitivnu energiju. Druga stvar koja je drastično promenjena je zid kupatila koje je bilo uključeno na ovaj način kako je prethodno bilo uređeno. Bilo je uključeno u prostor kuhinje i time doprinosilo odlivanju energije i nekom mešanju energije koje ne treba da se mešaju. Ovaj orman se nalazi u centru kuće i on je izgledao ovako zatvoreno, zemljano. Centar kuće označava sve stanare i oni su se verovatno osjećali isto tako zatvoreno, bez nekih horizonata, neke budućnosti ili neke mogućnosti razvoja. Zbog toga je to promenjeno i zato je stavljen ovaj tapet koji otvara prostor, koji je jedno izuzetno dobro rešenje za ovo mesto, jer tu ispavaju i onda ustaju već i vide perspektivu, znači ceo dan im tako počinje i sasvim drugačije se odvija tim povodom. Osjećamo, čini mi se čak nekako da se bolje slažemo, da kvalitetnije provodimo vreme, da se moj posao poboljšao. Bez mnogo troškova, kroz boje zidova i detalje, poput jastučića, ogledala, slika porodice na pravim tačkama u kući, može se svašta promeniti. Prešli smo na neku drugu vrstu ishrane. Muž je ostavio cigarete, što je jako pozitivno, pošto puši 25 godina. Želite da sarađujete sa ovim i ovim, njega predstavite nečim i može se odrediti tačka gde da stavite da bi se ostvario neki kontakt ili da bi ostvarili poslovni napredak. Ima tačaka koje podržavaju opšte zdravlje. To nije magija u tom smislu da ja čaram nešto,
nego je, kako da kažem, mislim, ta energija vas podržava. Otvorit će vam neke mogućnosti, lakše ćete se kretati u tom pravcu, tako da ćete u stvari vi uraditi ono što je dobro, samo ćete imati podršku neba i zemlje, kao što u Feng Shuiu kažu. Ako vam se ovo učini zanimljivim i lakim, razmislite pre nego što počnete da krečite kuću u jarke boje. Prava analiza, leteće zvezde, heksagrami, pravci, elementi zahteva mnogo računanja i mnogo znanja koje je Ana sticala godinama. Sam završila Feng Shui akademiju u Budimpešti, što mi je bilo prvo pri ruci, što se otvorilo dostižno. To je obuka trajala godinu dana, mislim sastavljena od kurseva, tako vikend kurseva. I imali smo ispit na kraju, po osnovu koje sam dobila moju prvu Feng Shui diplomu. Zatim sam preko interneta studirala sa Američkim Feng Shui institutom koji je osnovao Larry Sun. To jedem, to dišem, to mislim, to sanjam, to čitam, to mi je toliko deo života da ništa drugo nije toliko deo života koliko i Feng Shui. Osim na porodične kuće, Feng Shui se može primeniti i na poslovne prostore. Ako dobro zagledate u ovoj maloj fabrici dečije odeće, otkrićete puno neobičnih detalja. Žuti krug, na primjer, zadržava radnike, a simbol beskonačnosti podstiče stalno kretanje. Ovo nam je značajan zid tu u ovoj prostoriji, znači ovaj zid nam je svaki dan osvetljen i tu su nam izloženi novi modeli. I kako prolaze? Pa lepo prolaze. Odnosno, ako neki model vidimo da baš ne prolazi, onda stalno menjamo, znači ponovo postavljamo i ponovo osvetljavamo, tako da u principu lepo poslujemo. Pre nekih 10 godina čuo sam od jedne naše poznanice koja ima svoju privatnu firmu, namestila je svoju privatnu firmu po Feng Shui i svoju porodičnu kuću i tako sam i ja odlučio da probamo to da odradimo. U inostranstvu, ali sve češće i kod nas, poslovni prostor, proizvodna hala, prodavnica se uzima tek nakon Feng Shui analize. Razumeš ti šta je taj Feng Shui, šta se to ovde kod vas na poslu dešava? Malo. Malo. O čemu se radi? Uređenje prostora. A zbog čega? Da bi sve išlo po planu i kako treba. Sa znanjem Feng Shuija, posmatrajući i gradsku kuću u Subotici, mogu se izvući zanimljivi zaključci. Tu stojimo pred glavnim ulazom u gradsku kuću, svečanim ulazom, iznad kojeg zaseda Skupština grada ili kako god se zove taj organ u bilo kojem vremenu. Poenta je u tome da je ispod prazan prostor. Znači, to je neko predstavničko telo koje je apriorno oslabljeno prostornim odnosima, dok pored toga se nalazi kula koja je najviša tačka u gradu bila, i ona u stvari podržava gradonačelnika, odnosno imamo jednog velikog gazdu. Mesto žene je u stvari pokazano ovim oblikom kod ulaza, mislim koji je malo suprotan arhitektonskoj logici simetrije. Imamo veliki toranj, sa jedne strane ulaza imamo asimetrični mali toranj. Sve ovo, kaže Feng Shui, znači da je veoma teško da žena ikada bude gradonačelnik Subotice. To je potpuno sigurno. Mislim, ne dolaze u obzir ni kao kandidati se ne pojavljuju žene. Možda deluje kao sujeverje ili vračbina, ali se proučava i uči na fakultetima. Razmislite kako na vas utiče kancelarija, kuća ili stan, pa čak i grad u kome živite.